A sa letom došla nam je i najezda raznih vrsta insekata. Pored dobro poznatih komaraca, pojavile su se i takozvane klintonke, izgledaju kao mušice, a njihov ubod ostavlja tvrde kvrge. Da li su opasne i da li su prisutnije u gradskim sredinama? Gost jutra doktorka Snežana Tomanović sa Instituta za medicinska istraživanja. Dobro jutro i hvala vam, doktorka, što ste naša gošća. Hoćete li nam kažete odmah na početku da li su ove bube opasne? Pa zavisi šta smatramo pod opasnim svakako, da ostavljaju posledice i da prave probleme i da nas uznemiravaju, to sigurno da. Ali u smislu da prenose neke bolesti kod nas ne, tako da nisu u rangu te vrste opasnosti kao što su, na primjer, komarci ili krpelji koji izazivaju neke daleko ozbiljnije bolesti. Kakve posledice ostavljaju ove bube? Pa ubod ovih buba na početku može da sliči komarcu, ubodu komarca. One imaju taj usni aparat koji je malo drugačiji od usnog aparata komarca, pa naprave i malo veću ranu. Sam ubod je neosetan jer imaju u svojoj pljuvačci anesteziju, tako da kažemo, koja im omogućava da se hrane. Međutim, nakon uboda može da se javi crvenilo, svrab, otok, čak i neki manji hematomi i može kod osoba koje su osjetljivije da se javi i otok ili neka čak i blaga temperatura. Da li su one od uvek bile u našem ekosistemu ili su novina? One jesu bile tu i zabeležene su njihove najezde tamo sredinom 60-ih, 70-ih godina što se tiče uticaja na ljude. Neke vrste iz srodne ovim mušicama su pravile pomor stoke 20-ih, 30-ih godina u okolini golubca, takozvane golubačke mušice, tako da one jesu prisutne tu, ali ono što pravi problem je zapravo ta njihova povećana brojnost koja se očigledno i ove godine javlja i onda oni malo intenzivnije napadaju ljudi. A od čega to zavisi? Da li će biti brojnije jedne godine ili neće? Mi govorimo sad, rekli ste, nisu toliko opasne, onda kažete one su izazvale pomor stoke negde u prošlosti. Što se tiče životinja, one mogu da naprave, da kažemo, taj neki problem i pravile su. Sada to nije u toj meri zabeleženo. Njihova brojnost zavisi od, da kažemo, faktora sredine. Smatra se da visok vodostaj reka, recimo, u kombinaciji sa hladnijim periodom godine tokom proleća i leta, dovodi do njihove povećane brojnosti. Da li je nakon ujeda potrebno da se primi neke injekcije ili nešto, da se hladi to mesto ledom ili šta da se uradi? Da, može kod ljudi koji ne reaguju prosto burno, može da se to mesto lokalno ohladi nekom hladnom oblogom ili da se nešto od onih preparata na bazi biljaka namaže da se malo smiri to crvenilo. Međutim, ukoliko primetite da se javlja neki otok ili kreće neka malo intenzivnija reakcija, svakako treba otići kod lekara. Izgledom podsjećaju na mušicu. A da li je podjednako brza ova mušica, da kažeš? Pa jeste. Dosta su brze, dosta su dobri letači. Smatra se da mogu i nekoliko kilometara da lete u potrazi za hranom. Tako da ne možemo da je vidimo i uočimo tako lako. Zato i pravi ove tolike probleme. I recimo dešava se kod ljudi da čak imaju nekoliko ujeda. Znači ne samo jedan, nego i nekoliko. Ali možemo nekako da se zaštitimo, doktorka? Pa možemo. Se namažemo onim sredstvom protiv komaraca ili tako nečim. Možemo. Svakako upotreba nekog repelenta može da nam pomogne. Nošenje dugih nogavica ili dugih rukava kad idemo negde u šetnju pored reka, to svakako može da spreči ubod. Gde ih ima najviše i otkud one u gradovima kada su im nekada košnice, ako se ne varam, bile blizu, konjušnica, štala? Pa one se legu u, da kažem, blizini velikih reka, tako da se, kada se ta njihova brojnost namnoži, zato se nalaze u okolini gradova i prosto su tu. Gde su velike reke, tu su. Vojvodina se smatra nekim regionom gde ih ima malo više. Kako da ih razlikujemo? Kako da razlikujemo ujed komarca od klintonke? Pa, ujed klintonke jeste onako, da kažemo, negde tvrđi, duže traje, možda je malo bolniji i izaziva neku onako jaču senzaciju, ali u krajnjem slučaju to ni nije toliko bitno. Ako se desi takav ujed ili ubod, ono što moramo lokalno da reagujemo, da sprečimo, da kažemo, efekat koji je nastao. Kojih insekata tokom leta ima najviše? Je li vas možda iznenadila najezda
nekog insekta u poslednje vreme? Pa, obzirom da se ja bavim ovim insektima koji, da kažem, prenose bolesti na ljude i tako, mislim, nije me ništa nešto posebno iznenadilo. Leto je sezona kada tradicionalno ovaj komarci najviše prave problem. Krpelji takođe, koji su sada, da kažem, sezona aktivnosti krpelja se takođe proširuje ovaj tokom negde i tih perioda meseci kada nisu tradicionalno bili prisutni. Tako da to su sve insekti koji su tu u prirodi i moramo se zaštititi. Na nama je da se zaštitimo od njih. Da, krpelja zaista ima dosta. Ima. To najbolje vidimo po životinjama. A kada je u pitanju vađenje krpelja, možete li za to da nam date savjet? Jer mnogi ljudi imaju razne metode. Ili ga vade tako što natope vaticu uljem i onda to okreću u smeru suprotnom zapravo od kazaljke na satu, pa onda neko čupa krpelja, neko odmah ode kod lekara. Šta je ispravno? Da li mi treba da pokušamo da skinemo krpelja? Da li sa nas, da li sa ljubimca? Da, možemo svakako da pokušamo da skinemo krpelja sami. Nije neki, da kažem, efekat, mislim, nije ubod koji zahteva medicinsku intervenciju, ali bitno je da se on mehanički izvadi. Znači da ne stavljamo nikakve neke preparate na to, da ne bismo pospešili krpelja da izluči tu pljuvačku u organizmu. Da, ali neki kaže ako ga vadimo mehanički, ako čupamo, mi rizikujemo da mu otkinemo onako deo tela od glavice i na taj način da napravimo ne znam kakvu štetu. Pa nije to, da kažem, neki veliki problem. Ako i zaostane neki deo usnog aparata, organizam će sam to izbaciti. Znači, to nije najveći problem. Ono što je bitno je da krpelje izvadimo što pre. Da kažem, jer je taj period koji on provede zakačen za čoveka ili za životinju rizičan. Znači, što je više zakačen, to je veća verovatnoća da ukoliko je zaražen prenese nekog patogena u naš organizam. Znači, ni slučajno ga vaditi na način koji sam prvo opisala sa mazanjem i... Ne. Treba to izbjegavati. Znači, svakako da se ničim ne tretira krpelj prilikom vađenja. Znači, mehanički pincetom samo ga izvučete. To da li će u smeru kazaljke na satu ili ne, to nije toliko, da kažemo, bitno. Bitno je samo da pokušamo da ga izvučemo, da ga ne pokidamo koliko je moguće, da ga ne gnječimo. Znači, nikakva sredstva ne stavljamo na njega i to je to. Šta je sa smrdibubama? Pa smrdibube nisu te koje nas bodu, jedaju ili na bilo koji način nas tako uznemiravaju. Uznemiravaju nas u smislu što možda njihovo prisustvo može da nam izazove neku nelagodu. One su mnogo veći problem za poljoprivredu, recimo tako da, ali čini mi se da ih nekako ovih godina... Imali smo nekoliko godina unazad najezde smrdibuba, također najezde bubomara. Jeste, to je bilo sad već pre nekih, ne znam, da li desetak godina. Pa to se uvek dešava, mislim, u oba slučaja koja ste naveli i te bubamare kojih smo imali najezdo nisu one koje su, da kažem, ovde domaće bubamare, nego su azijske bubamare koje su bile unešene. Da, one koje imaju više onih tačkica i mogu da budu različitih boja. To se uvek dešava kada neki novi organizam uđe u sredinu u kojoj nije bio prisutan i ne postoje, da kažem, prirodni neprijatelji. Sad se ta ravnoteža polako, čini mi se, vraća u neku normalu. Koju najezdu možemo da očekujemo u budućnosti? Pa to je teško ovako govoriti, jer mi kao ljudi se tu umešamo često pa napravimo nešto nepredvidivo. Ono svakako o čemu moramo da vodimo računa su komarci. Ove vrste komaraca koje se šire, koje nisu bile na našim prostorima, oni su vektori izuzetno ozbiljnih bolesti. Krpelji su, da kažem, tu takođe. Tako da te dve grupe organizama su nekako, čini mi se, i najznačajnije. Pričalo se jedno vreme da lavanda i ruzmarin teraju insekte, komarce, naročito. Je li imate o tome neka saznanja? Šta im prija, šta im ne prija, šta bismo mogli da posadimo u bašti, na terasi, pa da se zaštitimo? Da, ta ečarska ulja različita, znači aromatične biljke svakako ih teraju, tako da to može da pomogne. To su neki tradicionalni recepti, čak i neki preparati, ti repelenti koji su prirodni na bazi tih ečarskih ulja se smatraju vrlo efikasnim, tako da možemo to da... Doktorka, hvala vam što ste izdvojili vreme i bili moja gošća, pomogli nam ovako da razumemo i šta se dešava sa ovim insektima, sa klingtonkama, kako da reagujemo ako nas ujedu i šta da radimo sa krpeljima. Hvala vam na gostovanju.